Si gledao utakmicu? Jesam, da ti kažem, onako plašljivo. Bojao sam se. Svi smo se plašili. Ali na kraju je dobro prošlo, mislim. Pa mislim, ozbiljna reprezentacija engleska, stvarno. Mi ili oni? Znači, ne, pa da, ali da je neko mogao da namesti da prvi budu oni... Da, da. Znaš, to je ono frka bilo. Ne, ne kažu dobro i loš. Gledao sam onako. Sa telefona, nisam bio kod kuće, sa telefona bio sam žurci. Dobro je što se to desilo, ćemo sad da steknemo samopoznanjem, bar kaže. Pa jeste, da, pa verujem, da, da, verujem iskusnom čoveku, tako da... Nadamo se najbolje. E sad, kad si ti u pitanju, prvo nismo se sreli od Amerike, je li tako? Pa da. Da, kako bilo u Americi? Super, ladno. Ladno, a? Čije, kad si bio? Koji je bio mjesec? Pa vidi, ja sam bio nešto i novu godinu u Kanadu i nakon toga, da, april, april, jeste, april mjesec, ali opet nije tamo toplo. Znaš, kao sunce, zubato i naravno prehladio sam posle 4 dana, mislim, zašto sam se opustio sad pored jezera kao da šetam i tako dalje. Međutim, tamo vetar kad dune, to je do kostiju. Dobro, je bilo dobro, uspješno? Ma super, ja stvarno tamo imam ono, dosta prijatelja i baš se osjećam kao da sam u Beogradu ovdje, takva ekipa, imam mlađih ljudi koji su otišli tamo i super je zezanje i tako. Baš sam obišao ovaj, onako sad malo, malo sam duže bio u Torontu, to mi je bila kao baza, zato sam putao okolo. Pa sam malo ovako bolje upoznao i grad i odlazio na neka mjesta gdje odlazio inače Kanađani i tako dalje. Što je bitno da kad odeš tako negdje, da ne ideš baš sad gdje je naša lokal komunija. Ta Severna Amerika, gdje god da kreneš ako znaš lokalitete gdje treba da se dođe, onoliko dobro. Da, da, da. Da te pitam, ideja... Izvini, ne mogu da gledam taj karmin, koncentrišam me, čekaj. Što si ljubomorna po tebe je. Pa moja, da si mi tako... E, čekaj, ideja da u ovom trenutku izbaciš pesme, svi pričaju o tome, a mi samo da to uvedemo toliko muzike. Svi izbacili nešto, svi predlažu. Ja ne pratim to. Dobro, dobro. Ali stvarno ne pratim. Stvarno ne pratiš uopšte druge... Ne, ne, kada radim ja. Ja ne pratim i ne gledam da će neko izbaciti, da će nekom ući 16-terac ja ili nekom meni, mislim, kad već govorim o ovom futbolu. Žargonski, rečeno. Da. I ne slušam to. Zato što ne želim da mi bilo šta smeta kada radim to u studiju i završavam. Da mi ništa ne utiče na mene. Tako da nisam ispratio, znam samo moji momci prijatelji što mi vode digital da su rekli da je velika gužva na YouTube-u i da rokaju reklame, svi živi i tako dalje. U tom smislu tako sam iskapirao da je dosta njih izdalo. Ali mislim, nebitno, ja trčim neku svoju trku koja nema veze sa... Ti si već ušao u standard, onako da ta pesma bude, krene i onda ona dobija na volumenu i kada je publika i kada je ono, znaš, hitičnost, znaš, posle se zavrti i onda one postanu već evergreen, makoliko da su jedni kratak vek trajanja. Da, ali ja i dalje verujem, ono, ja sam malo po tom pitanju old school. I dalje verujem da to nekako dođe do publike, sporije jeste, jer su svi danas navikli da to odmah bude klik i odmah sad. Yes. I to me malo i nervira, ali s obzirom da sam ja toliko imao, mislim, ti znaš deo moje karijere i tako dalje, toliko sam imao spoticanja u životu i tako dalje i naučio sam da budem strpljiv. I sad iz ove perspektive je meni to, ja mislim, najveća vrlina da budem tako strpljiv i da mi tako pesme stoje u fioci. Znači, imam sam jedan period života kad mi onako baš mi je bilo teško, jel? A ja u tom momentu imam u studiju završan onako ozbiljne hitove, to je to bilo Zrniši kukovima, Želja moja jedina, Voli me i ne voli. Mislim, to stoji sve. Ja znam da imam, jel, adute i nešto što će sigurno da se dopadne mnogima. Ali, ja to kažem, i tad sam bio strpljiv. Iako nije bilo vreme... baš sjajno za mene. Da, da, pa evo, posle korone si ti došao sa potpuno drugom energijom. Jesam, i tad me je nerviralo mnogo ti online koncerti. To mi je tako išlo na živce. Ja mislim, sam jedini od svih svojih kolega koji nije snimao taj, jer ne vidim smisao u online koncertu. Zato što nema direktno... Nema interakcije, pa kak je to onda? Da. Mislim... Čemu onda? Ovo što se zove letnja turneja. Pa leto, leto, uvek to, mislim, to je već standardno. Ja sam, suštinski, najmanje radim i to mi je vreme kada sam u studiju je otprilike od kraja januara do, na primjer, maja.
tada se bavim time što se bavim, a ovo ostalo vreme su koncerti, turneje, putujem tako, pomalo se širim, evo sad spremam tu moju kafanu koju se toliko radujem i to mi je čedo jedno, neverovatno moje. Pa ja to ne mogu da opišem, zato što se to stvarno mora da se doživi, zato što je to vrlo... Interaktivno. Dakle, i pored toga mnogo je intimno, zato što svakome je, ja ponavljam to, ali to je zapravo oslikava to, tu priču u mojoj kafani. Objektivni osjećaj svih ljudi koji dođu jeste da kao da sam im pevao u dnevnoj sobi. Svarno. I to je ideja. Ja i na Bini imam stolove i goste. Gde se to dešava? Svaki je već 5 godina u Domu sindikata. U Domu sindikata. Tako je. Ja sam prošle godine malo to proširio, pa smo radili i Halu Čajer i Niš smo radili. Ako nešto može da bude veza između naše muzike i najboljih grčkih buzuki u atmosferi, gde je publika, kontakt publike sa pevačem tu. Da, pa da. Tu na tu, nekako imam utisak da je to čak i u ovom ozbiljnom izvođenju u Domu sindikata Željkova. Jeste, i pazi, teško je da spojiš sad, kao to je ipak velika sala, ali nekako ja mislim da je to limit. 1400, ne bi to uspjelo da je veći prostor, to nije za veći prostor, to je baš za onako intimnu priču. I mnogo sam ponosan na to, zato što ja tu obradim sve svoje pesme u drugim aranžmanima, kafanskim, kao da ih slušaš u skadarli, mislim. Da. I to super onako izvuči, onda ubacim i po neku stranu pesmu. Izvini, ja nisam bila tu 9 godina, zato rekao. Doćeš ove godine, decembar, standardno. Ima sigurno neko ko ne zna, šta fali da objasnu četiri. Pa ja nisam to forsirao, ne znam kako bi ti rekao. Opet je taj moj projekat koji je to već 5 godina, kažem, možda i više. Kad sam snimio prvu pesmu iz moje kafane, sam snimio 2019. Tako nešto. Tako da, i to radim s jeseni. I ove godine isto spremam nove pesme za moju kafanu, a pre toga ove dve smo već čuli, jel? Treća izlazi krajem meseca sad. Sada, dobro. Miris kože, poljubi me jednom. I treća pesma se zove Moje ostani, evo, ekskluzivno. Moje ostani. I super je pesma, zato što je stvarno drugačija. I retro je i ja mislim da sam ja već tebe nešto i pitao i pričao ti to nešto kad sam ja to spremao da su ono ljubav i moda faza epoha 60-te tako je i to mi je onako baš zahtevno i radujem se tom snimanju, baš će onako retro sve da izgleda i slika i sve, baš sam onako. Kad će da izađe? Pa krajem meseca. Pa ne krajem meseca, rekord. Krajem meseca. Pa ne mogu, Boško, pa vidim. Čekaj, sad te pitam nešto. Hoće biti neki dueta? Pa za sada ne. Jer sam juče nešto naletao preslušavajući tvoje pesme, taj Nina Badrić i ti. Da, Lozinka Zrad, jes. Lozinka Zrad, to je 8-10 miliona pregleda. Znaš, mislim i to, a u standardu ovih pesama koje su drugačije, nisu za ovu decu koji još uvijek to, to je baš dobra cifra. Pa da, jeste, ali mislim, sad kad govorim o tome, mnogo je, slušam sad šta pričaju ovi stručnjaci za YouTube. I kao, sad je mnogo komplikovano, valjda je YouTube promenio neki algoritam i šta ne znam, i jako je teško da se dostignu te milionske cifre. Mora da se dobro plati. Onoliko sam se iznenadila. Pa da, jeste, pa oni su namazani. Ja sam mislio, samo sam čekao trenutak kada će to biti ono kao, želiš da te vide svi, sad će ti da platiš i ovi da platiš da te gledaju. I to je to, da. Kada je to? Naša ljubav je? Naša ljubav je? Naša ljubav je Lozinka za raj. Sjajna je pesma. To je, to je jedna od mojih. Ja da znam da pevam, ja bi otpeo, ne bi rekao tako. Da, Lozinka za raj. Naša ljubav je... Lozinka za raj. Ništa. Sitan vez. A žena kao ti 25 godina. 25, sljedeće godine, da. Sljedeće godine imam jubilej i za to isto spremam. Mnogo sam vredan sad nešto, da. Spremam jedan poseban, pre svega, album. Da ne objašnjam sad, ali stvarno je kompleksno zato što mnogo muzičara učestvuje. I bit će podeljen u 2 dela. Imaću akustični deo sa vrhunskim muzičarima, to baš spremam, tome se jako radujem. I ovaj drugi deo, onako, glamorozni. Jel da? Znači, biće. I to mi je baš onako, moram, znaš kao, moram kao jubilej taj nekako da obeležim i da snimim te sve pesme od pesme Žena kao ti u jednom
specijalnom... Aranžmanu. Tako je. Puteš na more, ideš na more? Neću, ove godine ću preskočiti, puno radim, ima puno koncerta, tako da nešto ću neskopno. Se vremena pipavam te koncerte i hoće da mi kažeš gde sve treba... Pa nije svuda, ne znam ja to, meni, znaš da ja se ne bojim... Znači svuda po Srbiji imaš koncerte? Ima svuda, da, i Srbija, i Crna Gora, i tako dalje. Dogovaramo mi već i oktobar, i novembar, decembar. Toliko si za... Radim, ja se ne hvalim puno, znaš. Ja ne pričam mnogo, ja sam onako... Da, ti si vrlo tu atipičan. I to, pazi, to za marketing nije dobro. Jer uglavnom prolaze bolje ovi što se hvale. Ali čekaj, kad podvučemo crtu... Što, znaš. Kad podvučemo crtu, pristojan, vaspitan, nenametljiv, bez skandala, porodičan čovek... O, ja živim za sebe, ne živim za druge. Ne, ali kako ti kaže, meni se sviđa što si ti jednim kontraprimerom... Dokazu da može. Pričali smo danas, pola emisija smo posvetili nasilju i društvu koje je otišlo u pogrešnom pravcu i onda i ti pomeneš, meni su stajali na put, meni su sapitali noge, ali ja sam bio strpljiv. Sve suprotno od mainstreama si ti, ali opet će tu gde si. Jeste, Đule Van Gogh, on voli da mi kaže da sam ja punker. Da. Karakter. Sad je ovo. To jeste. Imali smo neke akcije. Što se mene tiče... Čovječe, ti si punker. Što se mene tiče, ti si meni uvek new wave. Novi talas. To ko šta voli, pa ti me nek poravi. Dobro, Željko, za kraj, ko utakmica kad bi počela bez himne? To je to. Znam, imam jednu pesmu. 88. put. Znaš koliko puta smo dobili? Svaki put kad dođem. Neka. Neka da ti kažem, pa ta pesma sad gde god da dođeš, ta pesma se svira, ne zbog, ta pesma je inače velika pesma, što se mene tiče iz tog dela karijere, najbolje. I zvuči kao da postoji 100 godina. Pa da ti kažem, da nema nas, ne znam šta bi bilo. Ja tebi serdara, ti meni Vojvod. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.